zovemo Peta Frajla. I ona je isto dolazila na naše koncerte i stvarno nam je onako velika podrška i nama kao umetnicima to stvarno znači. Pa ja volim kako Kaliopi radi to što radi i uživam od početka do kraja. Čovjek koji je okružen ženama, a takva je situacija kod mene, zaista ne može ništa drugo nego da bude uvijek razlagan i srećan i osmomartovski raspoložen kad god sam u krugu svoje. Da. Pa ovaj koncert pre svega posvećen publici, zato što kad ne bi nje bilo, ne bi bilo ni ovog koncerta. A naravno i nekom vam je veoma voljenom, a to je moje biće najdraže, to je moj Pako, koji nažalost večeras nije mogao da bude tu, ali tu mu je tata, tu je Romeo Grill i tako da će biti stvarno posebna noć jer ovo nakon 30 godina da je Romeo došao na koncert Kaliopi i to je jako, jako, jako posebna stvar. Da je sretna, da je znači, znam da je znači. Jer eto kažem, mi smo od trenutka kad se raspala grupa Kaliopi, tu je bio naš zadnji nastup na sceni, je bio pre 30 godina. Jeste nostalgični? Jesam. Svi mi, ovo je Sava centar, sjećam se ono, i mesama, izbor za pjesmu Eurovizije i tako dalje. Baš sam danas malo šetao po scenu. Evo, bilo je. Pa ima ih više, ne mogu da izvojim baš neko ono posebno. Jer Kaliopi na svakom koncertu svaku numeru izvede na drugi način. Ona se uvijek ono juri s pesmama. Ona uvijek proba da da ono najbolje od sebe. Tako da ne može čovjek ono izavrat reći sad to je ta numera. Večeras će možda otpevat baš neku ono maestralnu za koju ne računam da će. Ali me sakaš ili me posakuvaš i ne toliko važno ti sa mene i dočekuvaš. Eto, kad izađu iz dvorane voljela bih da imam neku skrivenu kameru i da vidim izraz njihovih lica.